Dobar dan, dobrodošli dragi gledalci, pratite novo izdanje emisije Između redova. Kao što ste već čuli, javno komunalno preduzeće Medijana traži od gradskog veća odobrenje za povećanje cena svojih usluga. Oni predlažu da odloženje smeća za fizička lica poskupi sa 5,61 dinar po metru kvadratnom na 7,30, a za pravna lica sa 9,44 na 12,28 dinara po metru kvadratnom. Kakva je zapravo kalkulacija uopšte cene za odloženje smeće i kako se održava zelenilo u Nišu? Govorimo između ostalog u današnjoj emisiji, a gost u studiju Belmi televizije je upravo direktor ovog javnog komunalnog preduzeća, gospodin Ivan Mihajlović. Dobar dan, dobrodošli. Hvala što ste ovdje. Dobar dan, bolje vas našao. Za početak mi recite da li je sasvim izvesno da će gradsko veće odobriti upravo ovakvu vašu odluku, odluku nadzornog odbora? Ja pretpostavljam da je to izvesno, s obzirom da je javno komunalno preduzeće Medijana najveće javno komunalno preduzeće u gradu i da ima najveći vozni park, da ima najviše zaposlenih i između ostalog da ima najveću potrebu za povećanje cene, odnosno za povećanje prihoda, s obzirom da, kao što znate, ima povećanje rashoda u raznim oblastima i što se tiče goriva, rezervnih delova, recimo to je nama kao velikom preduzeću jedna veoma važna stavka. Ti rezervni delovi obično se za ta vozila uvoze iz inostranstva, sve to sad nešto komplikovanije nego što je bilo ranije i samim tim je i cena toga veća, tako da ja verujem da će grad podržati. Kada će gradsko veće odlučivati o ovome? Pa ja pretpostavljam u narednih nekoliko dana. Ono što treba i građani Niša i vaši gledalci da znaju jeste da je javno komunalno preduzeće Medijana u prethodnih 9 godina imalo povećanje cena prema stanovništvu i privredi samo u jednom navratu i to je bilo marta prošle godine. Ako za taj posmatrani period iznesemo podatak kakav je odnos povećanja recimo prosečne zarade na teritoriji grada Niša i povećanja cene, tu se uočava jedan veći disbalans. Konkretno, u ovom trenutku je na teritoriji grada prosečna zarada 71.291 dinar. Prosečna zarada 2013. godine je bila 38.770. 84% je rast zarade na teritoriji grada Niša, a za isti posmatrani period mi smo imali samo jedno povećanje prošle godine, marta meseca. A koliko je to poskupljenje u realnosti za stan recimo od 50 ili 60 kvadrata? Koliko je to? Da kažemo gledalcima, i od kog datuma će važiti poskupljenje? Ako u narednih nekoliko dana gradsko veće odobri ovaj vaš zahtev, da li to znači da će od 1. jula vaše cene biti veće? Da, mi očekujemo da će od 1. jula važiti nove cene. Ono što, dobro da ste spomenuli to, to deluje jako pompezno, 30% povećanja. Tako, kada kažete 30% za trećinu, veći račun. Da, prosečno domaćinstvo na teritoriji grada Niša, to je stan od recimo 64 kvadrata prema našim izvodima i prosečno domaćinstvo plaća 507 dinara mesečno odvoz i deponovanje smeća. To povećanje u apsolutnom broju bit će 152 dinara za prosečno domaćinstvo. Kada govorimo o apsolutnim brojima, znate sami da za taj iznos praktično ne možete mnogo toga kupiti, ali to je veoma značajno za održavanje komunalnog preduzeća i za održavanje higijene na teritoriji grada Niša. Nama taj novac je preko potreban kako bismo uspeli da zadržimo i da unapredimo usluge, znači pre svega u ovim uslovima da zadržimo ono što je neophodno, a nakon toga i da unapredimo. Nije samo što se toga tiče, mi kao javno komunalno preduzeće
U odnosu na, recimo, 53 posmatrana javno-komunalna preduzeća na teritoriji Republike Srbije, kao članica poslovnog udruženja preduzeća komunalne delatnosti, da na neki način zaostajemo sa tim cenama. Recimo da sa ovim povećanjem mi ćemo biti 20 preduzeća, znači u ovom trenutku već ima veće cene bez njihovog povećanja. Očekuje se da i oni povećaju cene u narednom periodu, i to što se tiče od 53. Tako, ali ne možemo se upoređivati sa gradovima na severu, sa Beogradom, gdje su mnogo, mnogo veće plate. Evo, sad ću vam reći, recimo, Čačak nije na severu. Čačak u ovom trenutku ima cenu od 7,10 dinara za stanovništvo i 12,95 za privredu. A prosječna plata u Čačku? To je, pa ja sad u ovom trenutku ne znam kolika je prosječna plata, ali svakako ne verujem da je, iako je veća, da je mnogo veća nego što je to trenutno u Nišu. Ono što oni projektuju kao svoje povećanje za naredni period jeste da cena za stanovništvo bude 9, a za privredu 14 dinara. Pa onda imamo recimo Kragujevac koji ima slične cene, Novi Sad koji opet ima veće cene nego Niš, a troškovi koje svi imamo su na neki način jednaki na teritoriji čitave Republike. Tako da mi smo prosto morali da posegnemo za ovako nečim, jer imamo u toj kalkulaciji, recimo javno komunalno preduzeće Medijana ima 155 vozila u svom voznom parku. To treba održavati redovno, to treba servisirati redovno. Negde oko 75.000 dinara je prosječna plata u Čačku, međutim sam pronašao podatak. Znači, to je za 3.000 veće nego Nišu. Jeste, u Nišu 71.290 dinara. Dobro, svoje zahteve bazirate na poskupljenju cena goriva. To vam je elementarna stvar, je li tako, u celoj ovoj priči. Kada govorimo o pravnim licima, takođe pravna lica od 1. jula mogu očekivati poskupljenje za 30%. Tako je. Što znači da generalno mi možemo također očekivati povećanje cena od tih istih pravnih lica? Nisu imala povećanje cena, znači za razliku od stanovništva koje je imalo jedno povećanje za prethodnih 9 godina, pravna lica 9 godina nisu imala povećanje cene odvoženja smeća. I mi opet imali smo razumevanja kao javno komunalno preduzeće u prethodnom periodu da posle COVID-a nismo povećali cene u onom trenutku kad smo povećali stanovništvu, za razliku od mnogih drugih lokalnih samouprava. Prosto je sad trenutak da više ne možemo da izdržimo sa tom cenom koja je mnogo niža u odnosu na čitavu Srbiju. Eto, kao što sam malo pre rekao, od 53 posmatrana javno-komunalna preduzeća, 39 ima veću cenu za privredu nego što to ima javno-komunalno preduzeće Medijana, odnosno grad Niš koji je treći grad po veličini i ima, da kažem, mnogo razvijeniju privredu nego neke manje sredine. Osim odvoženja smeća, da li neke druge vaše usluge poskupljuju, poput recimo čišćenja odžaka za 50%, je li tako? Tako je, dimničarske usluge i duže nisu imale povećanje cena, znači prethodnih 10 godina. Ono što je, što su podaci, recimo da je u tom periodu zarade su se povećale za 292%. Onda imali smo opet povećanje i električne energije i goriva i tako dalje. Kažem, u posmatranom periodu za 10 godina. I ono što je opet u apsolutnom broju, što građani treba da znaju, cena u ovom trenutku mesečno za dimničarske usluge je 54 dinara, a u narednom periodu to će biti oko 85 dinara. Ali kako vam je obrazloženje za to? Jer tu vam baš ne treba benzin za tako nešto. Pa ono što... Zašto baš za 50%? Što je najveće povećanje tu jesu troškovi radne snage. Znači u trenutku pre 10 godina, recimo ako posmatramo minimalac za ovaj period, 12.000 je bila minimalna zarada kad je zadnji put se menjala cena dimničarskih usluga, a sad je to 35.000. Znači, i mi moramo te radnike takođe da platimo, znači i mi imamo troškove povećanja zarada,
Znači, to je nešto što preduzeće od 1100 ljudi svaki put sa povećanjem zarada ima potrebu za povećanjem i prihoda. Ali koliko vi radnika imate upravo na tim poslovima? Sumnjam da ih imate stotinu, verovatno nekoliko na tim poslovima. Konkretno u dimničarskoj službi mi imamo oko 35 dimničara na terenu. Imamo oko 21.000 korisnika. Ono što oni rade jeste da tri puta godišnje održavaju te čiste... Imate dosta korisnika, dobro. Ipak imate dosta korisnika. Da. Nisam verovala da imate 20.000 korisnika. Imamo 21.000, a to nije ukupan broj. Imamo i one ljude koji jednostavno ne koriste naše usluge. I to je nešto što takođe pravi problem. Neko istraživanje je pokazalo da najveći broj požara koji se dešava, upravo se dešava zbog neispravnog, odnosno zapušenog dimnjaka. Tako osim da ovih to, usluga, šta još poskupljuje? To je ono što je poskupljuje ono. Od usluga javnog komunalnog preduzeća Medijana. Da li sa druge strane, pre nego što krenemo na drugu temu, građani mogu očekivati čisti grad? Naročito sad da, u letnjim mesecima. Svakako da da. Ono što sam hteo da kažem jeste da mi generalno planiramo određene investicije. Dakle, ovo nije povećanje cene samo zarad nužno pokrivanja rashoda, deo toga će morati da ide i za investiciju u novu opremu, u kojoj meri to ćemo proceniti nakon odluke gradskog veća, ukoliko podrži ovaj procenat. Dobro, vi ste zanovili opremu, da podsjetim gledaoce, vi imate nekoliko kredita, ali ste zato zaista nabavili jako dobru opremu. Tako. Da li vas sada plaši ova nova kriza u smislu da će možda rate kredita biti sada znatno veće, imajući u vidu da je povećana... Rate kredita će verovatno biti veće, ali tu kod nabavke opreme je drugi rizik, koji je možda i mnogo veći, a to je da sva ta vozila, specijalna vozila, šasije se uvoze iz inostranstva. I onda se povećavaju periodi isporuke i dolazi do, već od vremena COVID-a i sad naročito sa ovom najnovijom krizom, imamo duže periode isporuke opreme koju mi kupujemo. To je ono što nas najviše brine na neki način, a jednostavno ovako veliko preduzeće ne sme da ima pauzu u investiranju. Mi smo imali takav slučaj pre jedno 13 ili 14 godina. Dve godine smo imali bez investicionog ciklusa. To je ono što mi danas imamo problem sa našom tehnikom. Ta neka vozila koja bi sad trebalo da najviše budu u funkciji, jednostavno ne postoje, jer nisu tada kupljene. Znači, svake godine moramo da obnavljamo vozni park. I ono što takođe treba da se zna jeste da su naše prosječna starost vozila u UKP Medijani zbog izostanka tih investicijalnih perioda je sad 19 godina. Posmatramo u odnosu na Republiku Srbiju, gde je 14 godina, mi negde kaskamo određeni period i to je nešto što moramo da popravimo kako bi naša usluga za građane bila bolja. Prelazimo na održavanje zelenila i mobilijara. Kako stvari tu stoje, naročito kada je u pitanju i održavanje međubokovskog zelenila i održavanje parkova? Da, mi smo nedavno završili park kod suda. Tu smo uklonili neka stara stabla koja su ugrožavale, znate sami da je tu, nažalost, bio jedan veći incident. Uklonili smo stabla koja su mogla da ugrožavaju sigurnost građana i povećali smo površinu. Sada ta površina iznosi oko 1400 metara kvadratnih. Tu smo zasadili oko 30 stabala lišćarskog i listopadnog tipa, zatim oko 1000 zasada cveća i ono što je najvažnije, uređen je savremeni pop-up sistem za navodnjavanje te površine, tako da u narednom periodu taj park bi trebalo da bude jednako zelen kao stari park preko puta gradske kuće i ono što je najvažnije da građani znaju jeste da je ideja i tendencija da se takvi savremeni zalivni sistemi postave u svim parkovima. Plan je da u narednom periodu u parku Čair pokrenemo istu takvu instalaciju. Potpuni završetak radova?
Očekujemo kada? Parku kod suda smo završili. Gotovo, dobro. Mi sada gledamo. Dobro. Arhivske snimke. Stavljen je savremeni mobilijar, sve je završeno. Znači, evo, ja sam baš malo pre prošao pored parka, već je zeleno i to će biti veoma lep i lepo uređen park. Dobro. Park Čair? U parku Čair su u planu ove godine da se u centralnom delu najverovatnije krenemo sa takođe izradom tog savremenog zalivnog sistema. Tamo se redovno održavaju zelene površine i radna jedinica za održavanje drveća vodi računa o stablima koja se nalaze u parku. Ono što je nama najveći problem u parku Čair jeste uništavanje mobilijara, klupa. Upravo zbog toga gradonačelnica gospođa Sotirovski je dala predlog da se, a mi smo to prihvatili, da se uvedu čuvari parka. To je nešto što će biti novina u Nišu. Mi smo sad izmenili sistematizaciju, osmoro radnika JKP Medijane za početak će obavljati taj posao. Dežurat ćete u tri smene, verovatno. U toku je nabavka opreme, oni će biti veoma lepo odeveni i ono što je najvažnije, starat će se o imovini grada, jer to nama iziskuje dodatne troškove, popravka svih tih mobilijara. Vrlo često građani pre nego što se požale nama iznesu te probleme u polomljenim klupama na društvenim mrežama. Mi jednostavno ne želimo da naši građani budu... Dobro, oni će raditi u tri smene. Za početak ne, ali vrlo brzo, u dve smene, ali vrlo brzo ćemo, jer postoje još neke unutrašnje procedure u okviru preduzeća koje moramo da promenimo dok ne uvedemo da radite. Kako će biti njihove ingerencije? Evo i sami ste pomenuli da imate problem sa huliganima koji često lome dečji mobilijer, kupice u parkovima itd. Da li je njihova uloga zapravo da na licu mesta pozovu komunalnu miliciju koja će reagovati ili mogu i oni nešto uraditi u datom trenutku? Oni nemaju ingerencije da vrše bilo kakvu intervenciju, osim da upozore građane da ne uništavaju imovinu. Ukoliko dođe do bilo kakve reakcije, oni imaju pravo, prema tom našem pravilniku koji još uvek u pripremi, da nazovu komunalnu miliciju, da obaveste policiju. Gospodine Mihajloviću, i mi kao građani imamo pravo da pozovemo komunalnu miliciju ako vidimo da... Da, ali nažalost to se retko dešava. Dešava se, ali ne tako često. I kažem, baš zbog toga imamo takve situacije da se uništava ta gradska imovina. I naravno, mi očekujemo tu podršku kao što i do sada imamo, stvarno moram da se pohvalim saradnjom sa komunalnom milicijom i sa policijskom upravom Niš, da oni odreaguju i da zajedno sačuvamo tu imovinu. Mogu da reaguju i onda kad neko neadekvatno ošeta opasnog psa, recimo u parku, pa ne pokupi izven za tim psom, je li tako? Tako je. Jer će to biti uloga, u smislu da pozovu komunalnu miliciju, da se napravi nekakav red. Sve ono što odstupa od odluke o komunalnom redu grada Niša, je nešto na što će upozoravati čuvari parka. Ja se spremam, pauzu, gledamo reklame, pa ćemo nastaviti razgovor. Reklame. Dobrodošli nazad, pratite emisije Između redova. Gost Belimi televizije danas je direktor javnog komunalnog preduzeća Medijana Ivan Mihajlović. Otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanja, naravno sugestije, komentare. Gospodin Mihajloviću, kada su u pitanju toaleti, odnosno rekonstrukcija nekoliko toaleta, da li je to završeno? Da, grad je nedavno završio rekonstrukciju dva toaleta i oni su predati na upravljanje javno-komunalnom preduzeću Medijana. Mi trenutno u gradu imamo 7 javnih toaleta u Tvrđavi, pa zatim ispod Tvrđavskog mosta, u Parku Svetog Save, iza Narodnog pozorišta u Niškoj banji. I od tih 7 5 toaleta je u jako dobrom stanju, uključujući ova dva. Ono što imamo još 2 toaleta kojima verovatno predstoji u nekom periodu. To su iza Narodnog pozorišta i toalet u Niškoj banji. Svakako da mi tu imamo zaposlene koji vode brigu o higijeni i mogu da kažem da nedavno smo sa gradonačelnicom prilikom obilaska
tvrđave posetili te toalete i oni su u jako dobrom stanju, vrlo lepo održavani, tako da nisu više javni toaleti onakvi kao što su nekad bili, sad je to stvarno na ugled i za primjer. Samo da čujemo gledaoce. Halo, dobar dan. Dobar dan, Dušice. Dobar dan, izvolite. Veliki pozdrav vama i vašim gostom. Baš mi je drago da sam pogodio gosti iz Medijane, jer ja sam predno mjesec dana na Niškoj bio neko iz Medijane, zvao u vezi košenja trave. Iskreno pričalo se o prioritetima Čarnevićeva ulice, tu i naselje, ovo je na 2 km od Niša. Pa kad sam tada zvao, trava je bila jedno metar visine ovde i ne znam šta se čekalo, to prošle godine nije bilo tako. Onda su došli, ja nisam bio tu, sam čuo da kose, verujte mi, znate li kako je to pokošeno? Nikako, još nije, i nije sve pokošeno, znači ne, negde je ostavljeno, evo direktor neka dođe i sada ako hoće zajedno da vidimo dole. To iskreno prošle godine nije bilo tako, znači gde su kontejneri kod Fakulteta zaštite na radu, ima trava i dalje, nije košena i na još nekoliko mesta. Znači iskreno nikako nije pokošeno, ono kako je prošle godine rađeno, preprošle, ovo sada je katastrofa, evo neka dođe direktor, pa neka vidi slobodno. U redu, hvala vam puno, da, hvala vam puno. Šta kažete, gospodin Mihajloviću? Da, postoje neka Čarnevića, verovatno je ostalo da se još ručno dovrše radovi. Ja ću proveriti to po završetku emisije odmah sa direktorom Zelenila. Nismo još uvek završili prvo košenje međublokovskog zelenila u svim naseljima. Zašto kasnite, gospodine Mihajloviću? Ono što je nama prioritet jesu javne površine, dakle parkovi, saobraćajnice i tako dalje. A eto, ove godine se desilo da je vegetacija nekako predugo mirovala, onda je naglo sve to krenulo i mnogo je drugačije se vidi nego prethodnih godina i sami ste svedoci toga da smo imali dosta padavina, sve je to uticalo na ubrzan rast vegetacije. Znači, proverit ćete ovu informaciju? Tako, evo, ja sam zapisao, mi ćemo verovatno to, ako ne sutra, onda svakako od ponedeljka dovršiti taj posao koji nije završen. Dobro, halo, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, Dušice. Dobar dan, profesorka. Veliki pozdrav, nismo se dugo čule. Nema vas, da. Nema, pa obaveze, Dušice, mora da se radi. Yes. Pozdravljam vas, vaše saradnike i direktora Medijane. Hvala. Dušice, lepo je to što su doneli odluku da uvedu dežurstvo. Ali da se pored dežurstva opet će biti neki koji to narušavaju, uvedu kazne. Šta to znači? Evo, lepo ste pitali, kučići idu, evo dođite našom ulicom gde mi živimo u centru. Mi ne možemo da prođemo, a da ne pričamo šta kučići ostavljaju za sobom. To je strašno, to je neverovatno. Da. Sir, nema veze. Druga stvar, lepo kažete za parkove, lepo kažete za mobilijare, lepo kažete za sve ono što tamo stoji, ali nemojte samo da pričamo, ajde da pređemo s reči na dela. Ja sam pre jedno 20 dana obišla Dimitrovgrad i Pirot, gospodine, pa Dimitrovgrad je grad, lepota, nigde nema prljav, kante su čiste, sve je odveženo, ne mogu da vam objasnim koliko lepo. Od Dimitrovgrada, do mog mesta, odakle sam ja, Slavinja, preko Vidića smo išli, znate kako je, nigde papira, nigde plaše, toliko je čisto, toliko je uredno, ali znate šta, čelnici grada ne dozvoljavaju, nema veze, mora da se plaćaju kazne, zavedite vi kazne. A kad su kazne zavedene, lako će narod da se uvede u red. Što se tiče plaćanja, ako ste poskupeli, ali i tu da svi građani plaću, nemojte da kažete šta je to odnošenje smeće, a 500 dinara su cigarete. Nemojte, molim vas, znači svako treba da plati, praviš đubre, brate, plati i ti ljudi treba da prime platu. Hvala, prijatno i svako dobro. Hvala lepo. Da, vezano za kaznenu politiku, u nezvaničnom razgovoru sam ja upravo pomenula direktoru i pitala ga da li je rešenje u strožim kaznenim merama po pitanju svih stvari, jer postoji ona teza da Evropljani nisu mnogo kulturniji od nas Srba, ali tamo su visoke kazne, pa onda ljudi vode račun o tome šta će uraditi i gde će baciti neku flašu. Jeste, to ste u pravu. Ja verujem da je tako. Ono što mi u Medijani
Ne, da li vi zagovarate to? Da li se slažete? Ja smatram da to može da daje. Evo recimo, kad govorimo o divljim deponijama, pa vi vidite u kakvom stanju se nalazi periferija Niša. Slažem se, evo baš je jedna od tih, verovatno bi kaznena politika promenila nešto. Ono što mi kao zaposleni u Medijani imamo prilike da vidimo, ja stvarno rečima ne mogu da opišem, evo baš je juče naš odbornik u Skupštini grada objavio jedan video gde pored kontejnera se nalazi smeće, neko je prosto bacio neki stari toster, stare papuče, a čovek je u klipu otvorio kontejner je prazan. Znači nekom je bilo toliko teško da baci otpad u posudu. Ono što ste rekli vezano za divlje deponije, ja moram da najavim i da se pohvalim da smo mi, nadam se zauvek, rešili divlje deponije u naselju Crvena zvezda. To je nešto što mi smo tu deponiju čistili jedan put nedeljno i otprilike smo između 5000 i 5200 metara kubnih smeća odvozili godišnje sa te deponije. Poređenja radi, celona akcija sakupljanja kabastog otpada za godinu dana je 4300. Znači, to su bile neverovatne količine i bilo jedno ruglo grada. Sada smo tamo na dve površine posadili travu, 130 sadnica, na 2600 metara kvadratnih smo posadili travu, to će biti sad jedan park, potpuno drugačije od onog što je bilo, a tamo gde je bilo to glavno mesto gde su nesavesni građani odlagali otpad, tu će biti sakupljačka stanica, odnosno reciklažno dvorište. Mi ćemo biti druga lokalna samouprava u Srbiji koja će imati takvu vrstu reciklažnog dvorišta, jer po zakonu o komunalnim delatnosti sve lokalne samouprave su u obavezi da imaju takva reciklažna dvorišta. To je već, htjela sam da približimo malo to gledaocima. Hoćete da kažete da upravo ti sakupljači sekundarnih sirovina neće ostati bez posla i da vi njima nudite mogućnost da oni imaju prostor u kojem će to raditi, je li tako? Da li se toliko vodi račun o toj lokaciji zbog toga što je reč o pripadnicima, dakle, romske manjine, imajući u vidu da i sami kažete koliko para na godišnjem nivou se izdvaja upravo za to, a kako ćete vi sprečiti da upravo oni iznose, dakle, stari nameštaj i odnose tamo i pale, jer je to bila praksa godinama unazad. Neko renovira stan, kreči, šta već, on pozove telefonom, dakle, njih, oni uzmu nameštaj i odvezu tamo i to pale. Neće više biti, evo, sakupljačka stanica, odnosno reciklažno dvorište, će krenuti sa radom vrlo brzo, narednih 10 do 15 dana. Neće više biti paljenja. Oni već sada odlažu taj otpad u sanduke koje smo tamo privremeno stavili. Inače će biti mogućnost sortiranja otpada, nameštaj, elektronski otpad i tako dalje. Građani će sami moći da dolaze i da odlažu otpad. Dobro. Znači, to reciklažno dvorište će biti zamena za onu akciju besplatnog skupljenja kabastog otpada. Kabastog otpada. Tako je. Dobro. I građani će sami moći da dođu i da odlože svoj otpad. Znači, nema potrebe da zovu bilo koga. Mislim, jedino ako im to ne predstavlja neki fizički napor. Ali svakako svi bi trebalo da koriste to reciklažno dvorište. Kažem, mi ćemo biti druga lokalna samouprava na teritoriji Republike Srbije koja je to uvela. Sremska Mitrovica je prva, kod njih to već dobro funkcioniše i mi više nećemo na Crvenoj zvezdi imati divlje deponije. I nećemo tolerisati van, dakle, tog prostora odlaganje otpada i pravljenje divljih deponija. Ako se tako nešto dogodi, hoće li biti kazni upravo za te ljude koji to rade? Opet se vraćam na kaznene odredbe. Kazne već postoje. Pa one postoje, ali one se ne izriču. Kako da vam kažem, to je nešto što... Čekajte, imate tu prostor gde možete da odlažete, a onda vidite divlju deponiju, recimo, 50 metara dalje. Mi smo uložili veliki napor da održimo higijenu na Crvenoj zvezdi dok ne krene da radi. I mogu da kažem da smo prilično doveli u red sve to tamo.
Ono što nije do nas, to su te kazne. Ja verujem da će kolege iz komunalne milicije ispratiti ovu našu akciju i da nećemo imati više takvo ruglo sa tim divnim deponijima kao u prethodnim periodu. Idemo na sljedeće uključenje. Halo, dobar dan, izvinite što ste čekali, izvolite. Halo, dobar dan. Izvolite, halo? Izvolite, u programu ste. Halo, dobar dan, Tihomir ovdje. Izvolite, Tihomir, izvolite. Htio bih da pozdravim generalnog direktora Mihajlovića i direktora Zelenila Mihajla. Ja sam njihov radnik već duže vremena, 30 godina. I vidim situaciju ranije, građani su nekako bili, da kažem, kulturni, uljudni, da kažem, neki način, i poštovali su sve i nisu bacali smeće na sve strane, sve to bilo kako treba. Međutim, u zadnjih 10 godina sve se građana dosta promenio. Ljudi su bili, postali nevaspitani, bacaju smeće na sve strane, znači uništavaju ovu imovinu što ima, znači mobiljari se uništavaju, korpe za smeće, sve to, onda se gaze zelene površine kolima. Sad bih hteo jedino malo da dam sugestije gradonačelnici i ovlašćenje, znači da ona, ako bi mogla, da redi, nego u dogovoru sa komunalnom policijom, milicijom, da pišu kazne vlasnicima vozila koji uništavaju zelene površine, znači prelaze preko trotoara i ugaze u travnjak. Ranije, znam, pred jedno 15 godina mi smo na neki način postavljali neke stubiće tamo i to, međutim to je bilo bezuspešno, vozači su to uništavali i tako to, i jednostavno nije pokazalo nekih rezultata. Jasno, hvala. Tako da bi malo više sredstva trebalo da se izdvoje, da kažem, za te stubiće i da se svuda postavljaju. U redu. Da, jasno mi je, apsolutno. Hvala vam puno, hvala. Međutim, tu postoji druga strana priče. Oni koji žive na bulevaru i u duvaništu, oni će reći pa nema dovoljno mesta za parking, imajući u vidu da se sada vozni park maltene duplirao. Svaka porodica ima minimum 2 automobila. Da li se slažete sa mnom? Da. I postoji problem sa mestom za parkiranje i također ovaj drugi problem. I sad se tu otvorilo pitanje da li ako neko parkira automobil na zelenoj površini, dakle pauk može da mu odnese auto, ima pravo. Parking servis. Da, i otprilike onome ko se... Kompleksno je to pitanje, da. Kompleksno je, ali onaj ko se parkira na zelenoj površini, on bi trebao svakako da bude sankcionisan. Mi smo, kao što reče Tihomir, sami ograđujemo neke zelene površine gde se često dešavaju takve stvari. Međutim, nije to uvek lako sprečiti. Nije uvek medijana kriva, da se razumemo. Ima tu dosta i do svesti tih nekih nesavesnih građana. Prosto nije samo uništavanje zelenila, već i zagađivanje zemljišta. Ne znam, ako curi ulje iz automobila ili nešto, to su neki drugi mnogo veći problemi. Mi ćemo obnoviti zelenilo, ali kako da očistimo zemlju? Da li mislite da su sada građani Niša nekulturniji nego drugi ljudi, ne znam, imajući u vidu da je sada i profesorka pomenula Dimitrovgrad, ili je ta kultura bila i sada zapravo takva kako je? Isto? Pa, pretpostavljam da čim građani to primećuju da ima i do toga. Ono što znam kao direktor javnog komunalnog preduzeća danas, kakve se stvari dešavaju, mislim, eto, nažalost, nisam poneo slike da vam pokažem kako to izgleda, da ljudi pored podzemnog kontejnera slože cigle koje su, ne znam, razbijajući neki zid u stanu, izvukli pa su to naslagali tu gomilu pored podzemnog kontejnera. Pa onda imamo krevet koji je neko naslonio na nadzemni kontejner, ali je toliko težak da je pao preko nadzemnog kontejnera i to, znate, vi sad onda nemate da gde ni da bacite komunalni otpad, a kamoli da to izgleda lepo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Samo da pozdravim vas i vaše gosta. Hvala. I da postavim jedno pitanje. Izvolite. Da li je moguće, većito kritikujemo građane, pa šta je uradila medijana?
Medijana je svojim kamionom 50 bolesnih svinja od kuge oterala pored selog Gornji Komren i zakopala. Da li je moguće na 200 metra od sela da se zakopaju mrtve svinje bolesne? A kada se to dogodilo? Pa ima jedno dve nedelje, ajde, gore, dole možda, ne znam tačno. Tačno, je to proverena informacija, radnici Medijane? Proverena televizija je snimali i sve smo videli šta se uradilo. I građani su štrajkovali i badava je sve bilo. Uputili su ih na gradonačelnicu, a svinje su ostale zakopane pored vikendice. I pored kuće u Komrenu. Nema na 200 metra. Da li je to civilizovano? Na šta to liči? To su medijanski kamioni do teroji i zakopao svinje. Da. A mi možemo da kritikujemo građani. I ja sam za to da se kritikuju građani. I stvarno ima nevaspitanja. A da li je to vaspitanje da Medijana zakopa svinje na 200 metra u Gornji Komren od ostatnje kuće? A odakle su te svinje? Rekoše da iz Trnavu, sad nemojte da mi verujete, rekoše sa farmi iz Trnavu. Dobro, hvala vam puno, sad ćemo čuti komentar, hvala vam, hvala. Da, to su kamioni javno-komunalnog preduzeća Medijana, ali po nalogu veterinarske inspekcije, kao što znate, to je bolest koja se brzo širi i reakcija je, inspekcija je bila munjevita. Mi smo po nalogu štaba za vanredne situacije dobili nalog da postupimo tako. To je nešto što je, pretpostavljam, u skladu sa veterinarskim propisima i, znate, mislim, neko stoji iza takve odluke i verovatno je to bilo nešto kako najbrže rešiti taj problem, a da nemamo širenje zarazne bolesti. Čekajte, jesu dobro znamo da u naselju je zapravo to uvećeno? Pa nije u naselju, nije u naselju. Tako kaže naša gledateljka. Nije u naselju. U Komrenu. Nije u naselju, van naselja je. A, kažem, mi smo dobili nalog, veterinarska inspekcija odredili su mesto, znači gde to treba zakopati. To nije ni na maloj dubini, prema svim standardima veterinarske struke, tako da pretpostavljam da nekome ne odgovara ako je to u blizini njegove kuće, ali to nije već u nadležnosti. A čije to površina, gde je to urađeno? Javna je površina, znači gde je. Na javnoj površini? Da. U Komrenu? Tako je. To je, kako da vam kažem, kao što sam spomenuo malo pre, bolest koja se brzo širi i moralo je brzo reagovati. To je bio najbrži, najbezbolniji način da se spreči dalje širenje zaraze. Da, ali zar nije postala neka druga lokacija za tako nešto? Recimo, deponija i tako? Nije u nadležnosti javno-komunalnog preduzeća Medijana da određuje mesto za takve aktivnosti. Znači, vi ste uradili po nalogu poljoprivrednog inspektora. Veterinarskog inspektora, pardon. Štaba za vanredne situacije. Dobro, to je nova tema u svakom slučaju za moju emisiju. Idemo na naredno uključenje. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan, Ljiljana ovde. Zovem baš iz naselja Crvena zvezda iz Triglavski prilaz i moj prozor gleda na deponiju, na otpad i jeste skoro raščišćeno to da bi se pravio centar, ali građani našeg naselja su protiv toga i pisana je peticija zbog skupljanja tog otpada. Inače oni već skupljaju i to jeste ruglo grada, mi nismo periferija i skoro svi su protiv toga, jer ako se to napravi, opet će tu da bude đubreta i ako će da se reciklira nameštaj, otpad, drugi, kako već kaže gospodin, ali da vam kažem, tu će biti i miševi i sve i svašta, opet neće to moći biti red kako treba. I ja ne znam, mi imamo tu malu decu, mesto da se radi na tome, da se ozeleni površina. Jer ovo je lepo mesto, Apelovac, vazduh, banja, što kažu, vazdušna banja, oni će sad tu da prave deponiju. Mislim, pisano je i opštini, i gradonačelnici, ova akcija za ukidanje svega toga i dosta je ljudi protiv toga i ne znam, ja sam i dalje protiv i mislim da to nije u redu. Osjeti na liniji, želeo bih nešto da vas pitam. Dobro znate da godinama unazad, duž tog Gabrovačkog puta imate zaista pregršt
smeća. I to u kontinuitetu. Koliko god da je medijana čistila, i dalje su tu bile te divlje deponije. Sada se otvara pitanje, zašto misle da će tu biti deponija, već će biti samo reciklažni centar, gde će oni to smeće koje su bacali duž puta selektovati, a medijana odvoziti dalje? Pa ne znam, mislim da oni nikako neće moći to da se dovedu u red. Da oni neće prvo biti disciplinovani, svaka čast pojedincima i svaka čast oni što se skuplja to. Ali da sami, mislim da njima treba da se objasni lično da oni da se dovedu u disciplinu i u red. Dobro. Pa i sami građani, mi kao građani, mislim ne mogu, oni ljudi skupljaju, opet nešto rade, ali mislim da i mi kao građani, jeste, u pravu ste da je to ruglo grada, baš na tom ćošku za Gavrovačku reku, ali tu i oni žive, sami žive, i njima smeta, i baš moj prozor inače gleda iz zgrade. Da. Mi smo tu u stambenim zgradama i gledamo, i evo, sinoć su hteli da zapale neke kartone i to tako, ali ne svi to ne rade svi. Da, da. Evo, čućemo... Hvala vam puno, prijetno. Čućemo komentar. Hvala. Imamo vremena još za jedno uključenje ako imamo gledaoca na liniji. A šta vi mislite konkretno u vezi ovoga što kaže naša gledateljka? Postoji verovatno neka grupa ljudi koja se boji da će to biti. To je daleko od deponije. To je samo jedan prostor sa tipskim sanducima, znači posudama za odlaganje. Ispred svake će stajati za koji otpad je koja posuda, da građani mogu sami da to selektuju, znači neće biti ni približno onome što je nekad bilo, a evo gledateljka može i sama da potvrdi da to sad izgleda mnogo lepše nego što je nekad bilo, znači neće više biti, da kažem uslovno rečeno, takve zaraze i pacova i svega onoga. Mi smo deponiju pretvorili u zelenu površinu, i sistemski ćemo odvoziti otpad sa jednog mesta. Znači, tu se neće skladištiti, neće se deponovati, to će se svakodnevno odvoziti i to je samo jedna površina gde građani dovoze svoj otpad, kabasti, znači i sve ono što ne znaju gde da bace, da ne bi bacali u kontejnere, mogu tu da odlože, a mi to dnevno odvozimo. Šta poručujete? Da stanari budu strpljivi i da sačekamo da vidimo kako će to zapravo izgledati u narednih nekoliko meseci. Ako to ne funkcioniše, onda... Apsolutno se slažem, ali ja garantujem da će to funkcionisati i to je budućnost. I neće biti samo jedno reciklažno dvorište u Nišu. Plan je da svaka gradska opština dobije po jedno reciklažno dvorište. Poslednje uključenje. Halo, dobar dan. Da, to je dobra ideja. Svaka gradska opština po jedno. Halo? Dobar dan, izvoli. Dobar dan, poštovanje vam i vašem gostu. Tako zivam, izvoli. Jako može dva pitanja. Jedno, po obzirom da je vaš gost u VD stanju, znači mandat mu je VD direktora u Medijanu, interesuje me kada će grad kao osnivač da raspiše konkurs za direktore. To je verovatno poznato vašem gostu. A drugo mi interesuje, obzirom da je grad Niš donao odluku da se formira regionalna deponija. Pa mi interesuje, recimo, u tom nekom slučaju, kao što imate u Leskovcu, kao što imate, mislim, u Vranju, u Prokuplju, da li postoji opasnost da se dođe do neke reorganizacije, recimo, da se odvoz smeće iz JKP Medijane izdvoji, kao neka zasebna jedinica, javno-privatno partnerstvo, nešto treće, sasvim svejedno, po odluci, i šta bi to značilo, recimo, za, recimo, 800-900 radnika koji bi ostali da rade u JKP Medijane, ako može direktor, odnosno vaš gost, da da odgovor. Hvala najlepši. U redu. Hvala. Ja ne mogu da kažem kada će biti raspisan konkurs, to prosto nije u mojoj ingerenciji. Postoje ljudi koji se bave time i brinu o tome. Očekujem da će to biti u nekom razumnom trenutku. A što se tiče drugog pitanja, postoji projekat regionalne deponije Keleš koji je sada podignut na jedan viši nivo. To je sad projekat od nacionalnog značaja i mi svi željno iščekujemo privatnog partnera koji će doći i upravljati tom regionalnom deponijom. Šta bi to značilo za Medijanu konkretno, ovo što pita naš gledalac? Medijana će imati verovatno
zatvaranje naše deponije, gradske deponije Bubanj, i to naravno ne može odmah, mora da se radi rekultivacija i tako dalje. U nekom momentu ćemo verovatno smanjiti broj zaposlenih. Za koliko? Za nekih možda 20-30 ljudi koji trenutno rade na deponiji, možda i malo više od 30. Tako da to neće previše uticati na samo javno komunalno preduzeće. Mi se čak i radujemo rešenju, jednom takvom rešenju kao što je ta regionalna deponija Keleš. I na kraju današnje misli da zaključujemo, sasvim izvesno poskupljenje vaših usluga od 1. jula ove godine. Očekujemo za nekoliko dana sednicu gradskog veća i očekujete da ta vaš zahtev bude usvojen. Pa, prema svemu onome što smo mi obrazložili, za 30%. Očekujemo da će gradsko veće podržati odluku nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Medijan. Hvala vam puno na gostovanju današnje emisije. Hvala vama. Hvala vama, poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Između radova. Gost je bio gospodin Ivan Mihajlović, direktor javnog komunalnog preduzeća Medijana. Ostanite i dalje uz program Belimi televizije. Prijetno.